Ćao ljudi, Nikola Radin Way podcast broj 18, već sedmi po redu koji radimo u vreme korone, od kuće, a ne iz studija. Moj današnji gost, ogromna mi je čast da ugostim ovakvu jednu legendu, Miloša Šarčeva, mog, da tako kažemo, i zemljaka, čoveka s kojim imam toliko toga zajedničkog, a toga ćemo se dotaći. Miloše, molim te, kaži mi kako si i kako je u Kaliforniji? Prvo, hvala ti Nikola što sam mi pozvao na podcast. Meni je čast da budem tu. Drago mi da sam te konačno i upoznao. Gledao sam te, sad mogu da pričam po prvi put. Da gledalci znaju, ovo je sve neplanirano i neobavezna konverzacija, što je uvijek najbolje, najneposrednije. Kalifornija kao i svuda, zbog ove pandemije i virusa nije zgodno, nije prijatno, svi smo u karantini. Dobro, da ne budem baš lažov, ja ipak mogu da dođem do teretane, imam jednog prijatelja koji me pušta da treniram, tako da bar odtreniram pa onda ostatak dana ostavim ovdje u kući. Znam da su svi kod nas, pogotovo isto u Italiji, da Bog sačuva, još nekim zemljama, daleko više ugroženi nego ja, tako da, da moram da kažem da zbog toga treba da sam zahvalan. Da, ja ću te kratko samo predstaviti mojim gledaocima za one retke koji ne znaju ko si ti. Ti si jedna od najvećih legendi, možemo reći, ne samo balkanskog, nego i evropskog bodybuilding sporta. U Americi si od 1987. godine, profesionalno si se takmičio od 1986. do 2002. Osvojio si velike titule, takmičio si se na preko 80 najvećih turnira u bodybuildingu i učinio si jako, jako puno za razvoj tog sporta i sporta uopšte. Fascinantno je bilo gledati tvoje intervjue dok sam se pripremao za ovaj razgovor. Zaista si fascinantna ličnost i prosto ne znam odakle da počnem. Ajde da počnemo sa ovom trenutnom situacijom gde se sada nalazimo. Kaži mi, kako provodiš dane u ovoj takozvanoj izolaciji? Šta bih savjetovao našim slušalcima i gledalcima za ova vremena koja su pred nama? Ne. Prvo, u svakoj nesreći ima i sreće, jel? Puno ljudi nemaju vremena za sebe, za familiju, za sobstvenu edukaciju ili taj entertainment, zabavu. Da? Tako da sad svi mi imamo i previše vremena u našim rukama. Ne trošite vreme, nego uradite nešto s tim. Ono što je najbolje rekao Muhammed Ali, nemoj da brojiš dane, nego svaki dan napravi korisnim. Tako da ja, pogotovo sad radim puno na istraživanju. Kao što znaš, ja sam bodybuilder već duže vreme, ali sam i trener. I kao trener, naravno, treba da se prate sva ova nova izučavanja, nove teoreme i nalazi. Tako da sad bar imam vremena za to. I u isto vreme sad mogu da se i posvetim, možda da konačno napravim i napišem svoju knjigu, koja već treba da izađe mnogo, mnogo ranije. Jer ja imam svoje neke specifične metode i teorije, što ja uvek na svim mojim trening kampovima i seminarima podelim sa gledalcima. Ali evo, kao što si rekao, ne očekujem da me svi znaju, pošto ja sam ipak otišao iz Srbije, Jugoslavije u to vreme, 1987. Malo si pogrešao, nisam profesionalac od 86. Ja sam 87. otišao sa idejom da se takmičim na Mr. Univerzum. Bio sam drugi 87. na Evropskom prvenstvu u Italiji i tu sam dobio poziv od predsjednika federacije u to vreme. To je bila WBF-AU federacija. Imali su Mr. Univerzum u Tucson, Arizoni. Tako da sam ja u to vreme, naravno, mladić, nezaposlen, išao sam u univerzitet, imam ovu priliku da dođem u Ameriku, ali roditelji me neće pustiti, neće imati pare za to, sad kako to sve izvesti. Tako da sam ja bio na čisto u to vreme, pa sam ja odlučio da budem profesionalni bodybuilder, da pobedim na Mr. Univerzumu,
Ja sam znao da ja moram da dođem u Kaliforniju, jer da sam ostao u Jugoslaviji u to vreme, sigurno ne bi mogao ovo da izvedem. Tako da sam ja napravio određene stvari u to vreme, nakon što sam se takmičio u Budvi, 87. na našem prvenstvu, što je u stvari imalo novčanu nagradu. I novčana nagrada je bila dovoljna da se kupi avionska karta i da se ima još i ostatak. A sam ja na tom takmičenju izgubio 3:2 u apsolutnoj kategoriji od Fikreta Hođića. Ja moram da kažem ovako javno da je Fikret mene jako zasluženo pobedio, da je on je sam bio bolji. Ali naravno kad u to vreme se planira da dobit ću sad te pare, pa će onda moće da dođem u Ameriku, sad sam na brzinu morao da stvorim te pare. Tako sam ja uradio neke gostovanja, neke reklame, guest posing u Hrvatskoj i u Sloveniji, i onda sam reklamirao neke tagove i tako to. Sve o svemu, uspeo sam da zaradim dovoljno, onda sam otišao i dobio vizu za Ameriku i onda konačno kupio kartu. Tako da kad sam obavestio roditelje da ću da idem u Ameriku, oni su rekli, neće ti to moći da izvedeš, međutim ja sam ono rekao da već sam izvedio, pokazao sam im vizu i avionsku kartu. No, to opet kažem samo da naši slušalci koji to gledaju i slušaju imaju tešku situaciju i ne mogu ovo ili ne mogu ono, sve se može kad se hoće, uvek se nađe način. Ali da ti opet kažem, u to vreme ja sam kompletno imao čistu viziju, ja sam dao sebi 5 godina, da u roku tih 5 godina dođem u Ameriku, pobedim na Mr. Univerzumu, da se kvalifikujem da postavim IFBB profesionalac, gdje se kvalifikujem za Mr. Olimpiju i da pravim pare samo od bodybuildinga, tako da ne moram da radim. 87. sam došao u oktobru da se takmičim i bio sam 6. 88. sam bio 3. na Mr. Univerzumu i 89. pobedio. 91. sam postao profesionalac, kvalifikovao se za Olimpiju, takmičio se na Olimpiji i 92. sam dobio 15-godišnji ugovor od Joe Vedera i naravno da nisam morao da radim, tako da sam imao profesiju da samo mogu da treniram, da se takmičim i ne moram da imam neko zapošljenje. Zašto to kažem? Kažem svim našim gledalcima da je apsolutno sve moguće. Mnogi naši su uvek, imam konstantno na Instagramu ili na Facebooku poruke, jako je teško, ne može se. Sve što se zamisli se može. Ono što kažu, ako misliš da ne možeš, u pravu si, i ako misliš da možeš, isto si u pravu. Pa onda bolje da imaš mentalitet optimiste, a ne pesimiste, da se napravi plan i da se teško radi na tome, i ako se to dan nakon dana uradi, sigurno ćeš ići korak po korak u pravcu u kojem ćeš da budeš. Da. Ja moram da kažem za naše mlađe slušalce, njima će to značiti. Kolika je tvoja popularnost zapravo u Americi, govori činjenica da te samo na Instagramu prati skoro 500.000 ljudi. Skoro 500.000 ljudi prati tvoj rad na Instagramu, to je dobro da ljudi znaju. A također želim da pozdravim našeg zajedničkog velikog prijatelja Mišu Bačulova. U to ime sam obukao ovu njegovu majicu, majicu njegovog tima Ronin Carnage. Istu takvu majicu poklonit ćemo za najinteresantniji komentar dole na YouTube-u, a potrebno je naravno da i subscribe-ujete ovaj kanal. Miloše, ti si bio u svojim ranim 20. godinama kada si došao u Ameriku, uspeo si da skupiš snagu i da uspeš u toj svojoj prvobitnoj nameri. Postao si jedan uspešan bodybuilder, postao si kasnije uspešan čovek i uspešan trener i pretpostavljam da nikada nisi zažalio što si se odlučio na takav korak, da nikada nisi zažalio, kako si u jednom intervju rekao, što si prvi godinu dana bukvalno jeo samo jaja i tunjevinu iz konzerve. Da. Nikad nisam zažalio, naravno. Svi mi se opredelimo na nešto. I to isto bih htio da dotaknem tu temu, pošto imam zaista puno pitanja i ljudi me kontaktiraju iz naše zemlje. I uvek imaš taj osjećaj da ne veruju u sebe, da im je teško i da se već predaju.
Znači, ja sam znao, u to vreme 87. kad sam ja dolazio, niti sam pričao engleski, niti sam znao nekog, niti sam imao zaposlenje da me čeka. Sam znao, znači, pošten sam čovek, radan sam, znam, imam cilj i radit ću teško na tom cilju i prema tome nema šanse da ne uspem. Kod nas ima malo taj mentalitet, ono, mizerija voli kompaniju, tako da svi koji su onako izgubljeni, nemaju motive, nemaju cilj, vole da kaže jednom drugim, ajde da se mi batalimo toga, nego da se mi tu malo veselimo i da provodimo vreme i da potrošimo život u principu, umesto da imamo neku viziju, cilj i da sve to uradimo. Mi imamo milion slučajeva da naši sportisti uspeju u tome da su svetski, ali zbog nečega, ja ne znam, 87. u principu nema puno bildera iz Jugoslavije. Ja bih bio ubeđen da bi moglo da bude desetine na mjesto Olimpiji. Jer u to vreme kad sam se ja takmičio, ja sam, kao što znaš, predstavljao Jugoslaviju. Jasne. I u to vreme naš Naser Asambati također bio takmičar, tako da je bilo za mene predivno vidjeti da dva Jugoslovena se takmiče na najvećem takmičenju na svetu, taj Mr. Olympia, to je vrhova, znači to se mora kvalifikovati s tim što ćeš biti u prve tri na nekom profesionalnom takmičenju, što je bilo jako, jako teško uspeti. Da. No, za to tvoje pitanje, da li sam ja ikad zaželio, ne, naravno, da me neko terao da ovo radim, ja to ne bi ne uradio, znači to je moja želja, moja obsesija i zaista uživam u tome. I isto tako kao što sam se takmičio u to vreme, rekao si 80, ja sam se takmičio na 110 takmičenja, od čega je bilo 72 profesionalnih. I ja sam u 90. uspio da se kvalifikujem za Olimpiju svih 10 godina u zastopce, što i sada kažu da je to ono zlatno doba bodybuildinga, da je zaista bilo najteže takmičiti se u tom periodu. Jednom si spomenuo da je na tebe veoma inspirativno delovalo jedan gala event koji se održavao na Spensu, na kome sam verovao ili ne bio, pošto sam Novosađanin, i moj otac, koji je bio neuropsihijatar, baš kao i tvoj, me vodio na to takmičenje, tako da sam video to takmičenje, odnosno ne sjećam se da li je bilo takmičenje ili je bila samo neka revija. Gost je bio John Brown, tadašnji veliki šampion, organizovao je Petar Čelik, prvi put se pojavio Slobodan Blagojević. Ti si tada, ja sam bio klinac, možda nekih 14-15 godina, a ti si upravo izašao iz vojske. I rekao dan si, pre. Ili tako? I dan pre, da. Dan pre si izašao iz vojske i si bio na Spensu na tom. Da. Jesam, kako ne. I rekao si da te to inspirisalo. Znači, prvo se desi vizija. Kada čovjek ima neku viziju za koju je spreman da se bori, jedan od elementarnih faktora je disciplina i rad. Kako pomoći našim slušalcima i gledalcima koji možda imaju viziju da nešto naprave, a fali im discipline, fali im radnih navika? To ću dotaći, ali pošto si već spomenuo, to je taj Spence i John Browna i Slobodana Blagojevića. To je bilo zaista neverovatno na svetskom nivou. Da. Prvo ti kažem, ja sam već bildovao kad sam bio u vojsci. Ja sam u vojsci kupio, recimo, one Elan tegove. Ja sam imao tegove dok sam bio sam u celju, pa sam bio na straži, to je bilo super, možeš trenirati dva puta dnevno i tako dalje. A u to vreme, to je 83. bila, ja nisam ni čuo za Slobodana Blagojevića, nisam ni čuo za John Browna i Petar Čelik je pravio to svetski kvalitetno takmičenje. Mislim da je bilo oko 7000 ljudi u to vreme. Da, prepuna je bila dvorana. Da, prepuna je bila. I, na primjer, Slobodan Blagović je mene oduševio. Znači, on je meni sad najbolji prijatelj i on je jedan od najvećih mojih supporter. Znači, da me podržava. Od kako sam ja počeo se takmičim u profesionalnom nivou, on je me nosta podržavao, a on je za mene u stvari bio daleko bolji od mene, i da je on imao priliku da se takmiči i da je postao profesionalac, ja verujem da bi on postigao vrhunske rezultate. Znači,
On je bio neverovatno definisan. Ljudi pričaju o definiciji Andreasa Munzera. Slobodan Blagojević je lako mogu da mu parira. Znači, on je meni bio zaista idol od tog momenta. 83. onda sam 85. u Tuzli se ja takmičio. Tu je Slobodan Blagojević pobedio u apsolutnoj kategoriji i tu sam se malo upoznao s njima. Sam se ja dosta stideo, nisam mislio da bi on bio komunikativan i tako dalje. Onda sam 86. sam bio na prvenstvu Srbije gde je on došao i tu smo se malo sprijateljili. Naravno, onako samo iz poštovanja, naravno ja njega gledam kao mog idola. I onda kad sam ja postao profesionalac 1991. on je svake godine, recimo 1992. 1993. 1994. 1995. dolazio u Nemačku na FIBO da me poseti i onda mi je organizao neke seminare i trening kampove u Švajcarskoj i u Nemačkoj. Mislim, ja nemam reći. Ja sam zaista hteo da ga dovedem da se takmiči, ali tu je ipak on imao problema nešto oko pasoša i ono, tako da se nikad nije takmičio. Ali za ljude koji ne znaju, ja hoću to da kažem, da je upravo Slobodan Blagojević meni bio i razlog da sam ja mogao da dobijem tu viziju. Kad sam ga video na tom takmičenju u Spensu, 83. i onda 85. na svetskom prvenstvu u Beogradu, gde je on bio drugi iz Jeff Kinga, mislim, ili Tim Barton, Jeff King, i za mene treba da pobedi, i ja sam rekao, shvatio, rekao, evo ga, naš čovek na svetskom nivou, znači ako on može, mogu i ja. Jasno. A ako ja sam mogao, može i svako drugi koji ovde sluša. Ti kažeš kako ljudi da dobiju disciplinu i kako da dobiješ viziju. Vizija je jako laka. Ono što kažeš, imaš san i onda ti taj san postane cilj. Onda ti taj cilj postane navika i sve što radiš, radiš u tom principu da napraviš karakter koji može da ispoštuje tu disciplinu, da postigneš ono što hoćeš. Naravno, Rim se nije izgradio preko jednog dana, sve mu treba vremena i tu je ta disciplina koja mora da bude gvozdena. Znači, nema da se tu skrene sa puta, da se ide malo prečica na levo, desno. To se tačno zna. Znači, ako si bodybuilder, to je 24 sata dnevno zaposlenje, to je 8 obroka dnevno. Ti si rekao i sam da je 87. ja nisam imao para za normalnu hranu, ali sam imao dovoljno para da kupim onu veliku tunjevinu, jaja i pirinač, jel? Da. Znači imao sam dovoljno zdravu hranu, Jasno. imao sam dovoljno proteina i nutrijenata koji su mi trebali, znači nedostatak para i tog Nije luksuza da opravdanje. ja mogu da sebi priuštim sve što hoću, nije me zaustavilo da uradim ono što mogu da uradim, a to je da treniram, niko te neće sprečiti da treniraš, niko te neće sprečiti da naučiš sve o fiziologiji, anatomiji, o fiziologiji sporta, kako se trenira, šta treba da se jede, nutricionizam. Znači, non stop treba da se razmišlja. Znači, i ono što pročitaš od nekog drugog, možeš da shvatiš, sad ja mogu to da pratim, da budem, znači, prativac ili da budem lider. A šta znači lider? Da sve što pročitaš, sve što vidiš, sve što čuješ, da se zapitaš da li je to zaista tako i da li je to može da se unapredi. Tako da sam ja to radio već od prvog momenta. Rekao si da je tvoj otac bio neuropsihijatar, moj Jest, takođe, da. koji je bio zaista briljantan i puno puta kad me ovako uhvatio u konverzaciji pa me pitao pitanja, onda sam ja shvatio da ja zaista nisam razmišljao dovoljno o tom subjektu, da ako razmišljam mogu da odgovorim na mnoga pitanja koje sam trebao da vidim odmah u momentu, a ja ih nisam. Tako i sada, recimo, naši sportisti, u bilo kom sportu, pogotovo ovde u bodybuildingu, ne razmišljaju previše. Znači, šta ti možeš da razmišljaš ako si bodybuilder? Treba mi maksimalna stimulacija. Zašto? Jer mi možemo da imamo minimalne rezultate, neke optimalne ili možda maksimalne. Jasno. I da se razumemo, svi mi u bilo kom sportu ili u bilo kom pogledu u životu, šta god radimo, hoćemo maksimalne rezultate. Naravno. Jel?
Kogod kaže drugačije, nije iskren. Znači, ako ću ja maksimalne rezultate, šta to znači u bodybuildingu? A, maksimalna stimulacija, maksimalnom broju mišićnih vlakana od mišića koje treniramo. Kako se to postiže? Onda sam tako napravio strukturu mog treninga koji, ne znam da li te zanima to, ali Naravno da me za zanima. ljude Naravno koji slušaju, da me zanima. pošto ima teorije da se radi samo sa teškim tegovima, heavy duty, znači go heavy or go home, samo se treba što veći teg podići, ili može da se radi i ove druge specifične treninge za hipertrofiju. Znači imamo miofibrilarnu, imamo sarkoplazmičku hipertrofiju. Miofibrilarna bi trebalo da bude ova sa teškim tegovima, gde su ovi powerlifteri, weightlifteri, eksplozivno težak teg, gde se te mišiće ćelije miofibre hipertrofiraju. Ili kad se radi na to, na pumpu, na lak trening, ima volumizacija ćelije, i tu se sada sarkoplazma se širi, znači dobija se opet na volumenu. Tako da kad sam ja počinio da treniram i gledao sam, aha, ili ovo ili ono, onda zašto ne oba dva? Onda kad se ta oba dva uključe, onda šta ja tu još mogu da promenim? Aha, mogu da promenim tip kontrakcije, mogu da promenim tempo, mogu da promenim uglove, hvatove, stavove. Znači ima toliko tih varijanti koji obično ljudi ne misle na to. Oni samo, aha, Schwarzenegger je trenirao bench, cosi bench, razvlačenje i criss cross, bilo šta. Znači oni to rade celog života. Ja sam non stop pravio varijacije i onda sam napravio sistem da ja radim za tu miofibrilarnu hipertrofiju dve vežbe, izuzetno teško, naravno sa tim progresivno težim tegovima, a onda sam počeo da radim te super serije, pa tri serije, pa gigantske serije, gde se napravi nevrovatna ta hiperemija, da mišićna krv dolazi, da krv dolazi do mišića i da onda se može napraviti čudo. A ideja u stvari je došla ne od mene, nego od mog oca, koji je u to vreme me pitao tako pitanje, rekao, evo, šta ćeš sad ti, znači, kako ti proizvedeš hipertrofiju? I onda ja njemu objasnim ovo što sam čitao u knjigama, jel? Znači, ti odeš na trening, tu se ubiješ, dižeš tegove, razbiješ mišiće vlakana, imaš te traume mišiće tkiva, što ti onda izaziva inflamaciju koja mora da se to očisti, pa ti se onda mišić regeneriše, te sateretska ćelija ti pošalju, dođu na tu pukotinu, pa ti ga onda izgrade. A to što se ti, što izbaciš glikogenske rezerve, adenozin trifosfat, aminokiseline, znači onda se to nadoknadi sa hranom. I onda meni otec kaže, aha, znači ti guraš tvoje telo u katabolizam svaki dan, znači razgrađuješ, razgrađuješ, razgrađuješ. Ne znam se čuo to što mi je rekao, rekao, ajde, evo ga, veliki čekić, ajde, razbije zid od tvoje sobe, pa onda ćeš ga izgraditi opet, pa ga sutra opet razbije, pa ga opet izgradi. Rekao, kako to smisla ima? I onda, naravno, u to vreme, kad si ti tinejdžer, iako ti je otac najobrazovaniji, najinteligentniji, opet nećeš da slušaš. Ali onda me rekao, zašto je on to sad rekao? I onda stvarno rekao, ako guraš telo u katabolizam, koje je nezdravo stanje, znači, ako si ti katabolički pacijent, u bolnici tebi će odmah da urede sve da ti izvade iz tog katabolizma. Znači, onda mi je rekao, zar ti ne shvataš da ako imaš 5-6 litara krvi, svi mi imamo 7-8% krvi od naše telesne Naše težine, ali težine, da. recimo da uzmemo 5-6 litara kao neku cifru, oko 10% krvi ti je u mišiću sada kad ti i ja pričamo u ovom podcastu. A Da. ti čim počneš da treniraš, znači krv prati mišićnu aktivnost, svaka kontrakcija ti šalje više i u bodybuildingu može da se dostigne 60-70% krvi da dolazi u mišić. Samo mišić, da. I onda mi je otac rekao, za ti ne shvatiš da recimo ako ti pripremiš tu krv, znači Da. ako imaš sve nutrijente, znači
hidrolizovana aminokiselina, to znači u elementalnom stanju da ne moraju više to da se razgrađuju, da se digestiraju. Znači, ako imaš sve na raspolaganju i sve ti to u krvi, a krv već dovedeš u mišić, a svaka mišića kontrakcija ti otvara ćeliju i možeš da ubaciš sve što imaš, zar to nema smisla? Znači, onda ne proizvodiš katabolizam i razgradnju, nego upravo ono što ti hoćeš, na anabolizam i izgradnju. I vidiš, on kada je to meni rekao, 80, tamo, četvrte, pete, ja na početku nisam kada slušam, jel, šta on zna, jel, nije on builder, ja ću da čitam ovo što mi se servira. I onda sam plastio, pošto me opet na nekoliko momenta uhvatio da ja ne razmišljam, onda sam razmislio i rekao, pa ovo zaista ima smisla, ajde ja to probam. Dobro. I u to vreme, pošto je on bio lekar i mogao je da pravi recepte, bio je Hemofarm iz Vršca, je pravio EAK, esencijalne aminokiseline, znači to je bilo za pacijente koji imaju renalnu insuficijenciju i ne mogu da koriste možda proteine pa im se daju te esencijalne aminokiseline, ali sve svemu ti si mogao da dobiješ EAK na recept. Dobro. I šta sam ja uradio? Ja sam naučio kako se na latinskom napiše ono necese est i tako dalje i falsifikovao recepte mog oca i onda sam išao na sve strane u apotekama i dobio puno tih esencijalnih aminokiselina. I onda sam u to vreme isto imao dekstrozu, znači te isto bilo lako nabaviti kod nas i jeftino. I ja sam sad počeo da uzimam tu dekstrozu, što ti Dobro. znači povesi glukozu u krvi, što ti onda izluči inzulin iz pankreasa, a Okay. inzulin što god nađe u krvi ubacuje u prva tkiva. A krv je gde? U ćelijama, a onda imamo te esencijalne aminokiseline, imamo glukozu. I ja sam počeo toliko da napredujem da je to bilo neverovatno. I rekao, vidi, vidi, samo sa tim jednim razmišljanjem koje me otac podstakao da razmišljam svojom glavom, Da. sam došao do toga i ja sam taj princip primenio na stotine profesionalaca i hiljade možda amatera koje sam ja trenirao i zaista koncept je kompletno logičan i da ide malo više u detalje, Slobodno. verovatno bi svi shvatili više, ali nadam se da je ovo dovoljno, pošto Jeste. pričamo o drugim stvarima. Ali to sam htio da kažem, možete da budete pratioci ili lideri. Znači, možeš samo da pratiš utaban put. Aha, znači već si se osudio na to da ćeš pratiti nekoga. Možeš sam da praviš nove puteve. Pošto je pomenuo Mišu Bačulova, ej Mišo, Da. da svi znaju, prvi put kad dođem u Srbiju, dolazim kod Miše da pravim taj seminar i mali trening. Jedva čekam, sjajno. Da, tako da ću to 100% raditi. Pošto je on mixed martial artist, a svi mi smo obožavatelji Bruce Lee-a, to je sigurno, to ne Apsolutno. moram ni da pitam, naravno, Apsolutno. svi mi, da, apsolutno. Šta je Bruce Lee uvek pominjao? Znači, gledaj, posmatraj sve, prihvati što možda iskoristiš, odbaci što misliš da je nepotrebno i onda stvori tvoj sobstveni stil, bilo čega, treniranja, ishrane, života. Jel? Da. Tako da je to uvek meni bio princip i pošto sam ja imao taj 15-godišnji ugovor sa Joe Vederom, pa sam bio u Flex časopisu, Muscle Fitnessa i tako dalje, imao sam šansu da pričam na tim seminarima ili da pišem artikle, onda su shvatili da ja razmišljam drugačije, pa sam dobio taj nadimak, ne znam da znaš, The Mind. Ne, nisam to znao. Da to, Kao um. i naravno, tim se ponosim, jel, pošto nisam ja to izmislio, to su mi dali, ali to je upravo i poenta ovde. Znači, svi koji slušate u bilo kom pogledu, aspektu života ili sporta, jel, Da. prihvatite, dobro, pročitajte, poštujete možda mene, pa ćete čuti neki savet od mene, pa možete da probate, a onda da razmislite da li vi možete da taj savet još unapredite. A ja sam siguran da se to može, jer svi mi učimo, ja učim svaki dan, dan danas, pronađem nešto novo, nešto što možda sam
predvideo da nisam već iskoristio i upotrebio. Da. Meni se čini da ti to takozvano vajanje tela zapravo ne posmatraš samo kao sport, nego ga posmatraš na neki način čak i kao umetnost. Vezano za to imam jedno pitanje. Svi poznajemo one prelepe statue iz antičke Grčke, iz starog Rima. Da li su, i to je zapravo na neki način u našoj zapadnoj civilizaciji i u celom svetu, fizički idealne lepote? E sad, moje pitanje je, da li su ljudi po tebi za vreme stare Grčke i Rima zaista tako izgledali kako su oni predstavljeni na tim kipovima? Da, to je pitanje, naravno, ali kao što se vidio, znači, pravljene su statue zato što je to vizija idealnog muškog tela. I ajde sad da se razumemo zaista, da se razumemo, da se ne lažemo. To sam rekao par puta. Ako mi imamo evo, ovog momenta situaciju da nam Bog može dati bilo kako telo, znači da budemo mršavi, debeli ili mišićevi. Jasno. Šta će ne 99,9%, nego 1.000.000% muškaraca da odluči na mišićevost? Naravno, možda ne ekstremno mišićevost bodybuildera, ali sigurno ono atletski, da se bude funkcionalan i tako dalje. Ja moram da kažem, toliko mi je drago, posle 20 godina obožavanja Mirka Filipovića Krokapa, jel? Sam ga konačno upoznao i ja sam se divio, gledao sam ga i u Japanu i ovdje u Americi, gdje sam uživo. I evo sad imam mogućnost kontaktiranja i zaista mi je to jako drago. Znači, sportisti u MMA, kao što Miša Bačulov sprema sve naše, vidio sam našu Juliju koju se intervjuje sa, ona je zaista fantastična. Simpatična je jako, divna djevojka, dobro jedno dete. Ona, ne, da je fantastična osoba i ja se nadam da ćemo je gledati jednom na UFC-u i verovatno u filmovima, pošto ona ima zaista taj izgled. Ali što sam htio da kažem za MMA borce, znači oni ipak moraju da bude funkcionalni i da budu, to je za mene najteži sport i najmuškiji sport. Apsolutno se slažem. I oni sigurno moraju da budu u formi, ali kao što je Mirko rekao, ako imaš previše mišića, previše ti rizikuješ, pošto ti mišići uzima toliko energije i ne možeš na tim borbama da budeš efikasniji, tako da moraš da imaš telo funkcionalno za tvoj sport. Ali ono što si ti pitao, da li su Grci i Rimljani zaista tako izgledali, ili zašto su svi ti Michelangelo, Leonardo da Vinci i svi drugi i napravili takve statue? Zato što je to idealno muško telo, da se razumemo. Muškarac treba da bude mišićav i snažan, da može da zaštiti, da može da obezbedi šta treba familiji, zar ne? Apsolutno. I zato ti kažem kako sam ja uopšte i postao builder. Nisam gledao na te statue, pošto kad si ti mlađi, verovatno ti to ni ne upada u oči, ali kad sam ja bio tinejdžer, bavio sam se prvo judom, prvo karateom, pa sam onda shvatio posle dve godine da karate nije olimpijski sport, a judo jeste, pa sam se prebacio u judo. Da. I onda sam imao prilike i u Novom Sadu da treniram sa našim olimpijskim Slavko Badov. Slavko Badov, da. Moj komšija. Da, tako da, dok sam tu trenirao, vidio sam neke časopise, onda sam vidio Arnolda Schwarzeneggera i Frank Zena i Sergio Livu i te. I rekao, vidi ovo, šta je to? Muško telo može tako da izgleda. Da. To se sjećam, meni prvi put kad sam na to, mislim, sad je to naravno svima normalno. Jasno. Ali u 70. godinama to nije bilo normalno, pogotovo ne u Jugoslaviji. I onda sam ja shvatio, Bože, znači, momente kada sam ja to vidio, ja sam se tako identifikovao. Znači, mišići se mogu napraviti, jel, kako, naučit ćeš kako, bit ćeš disciplinovan i tako sam i počeo. Tako da ti odgovorim na pitanje da li je taj ideal koji su Grci i Rimljani bio zaista realan, ja verujem, pošto život u to vreme je verovatno bio mnogo
više fizički. Nije bio konforan kao sada da ti možeš da sedneš kući, uključiš televizor ili odeš na YouTube i slušaš podcast. U to vreme si bio aktivan i verovatno zbog svih tih ratova i borbi ti moraš da si pripremljen kao što su Spartanci, recimo. Jasno. Postojala je verovatno i mnogo jača prirodna selekcija. Da, primjer, pa kao što znaš, Spartanci su bacali Da, mušku decu koju su smatrali da su nepodobnom. da, da. Da. Što je strahota, naravno, ali ja verujem. Ali opet, za sve naše gledalce koji, ovde se u Americi kaže couch potato, mnogo ljudi Da, da, da. su fizički nespremni. I ja ne kažem, treba da se bude bodybuilder, ali sigurno treba da se baviš nekim sportom. I ja da počinjem sve iznova, ja bi verovatno hteo da budem MMA borac. Naravno Wow. nisam, propustio sam sve to i ne bih ni smeo da uđem u Wow, ring ni sa nisam. kim, pošto su svi u sadašnje vreme su ubice. Ja samo gledam kako Miša Bečulov trenira ljude, rekao i ja, Bože, sad čuvaj, ja. I kad gledam Kroka, pa šta on radi samo ovako i sada. Ja verujem da Krokap i sada se vrati može da bude prvak u UFC-u. Ja sam to ubeđen. On ima taj mentalitet, Da, želju, mislim, i još on uvek isto nije neverovatnu borac snagu, zato da. što treba da bude borac, nego zato što je on borac u genima. Da. Da. Kaži mi, Miloše, mnogi ljudi će imati problem narednih nedelja i narednih meseci koji su se navikli da treniraju u teretanama, fitness centrima, na nekim mašinama ili na većim tegovima, koje naravno Da. nemaju kod kuće. Evo konkretno ja imam tu jednu sobu gde imam dole tatami, par kettlebellsa i par onih dumbbells, bučica, i to je to. I s tim gledam da nekako napravim trening za naredni vremenski period. Ali moram priznati da mi i te kako nedostaje da naslažem na bench nešto fino, pa da radim deadlift sa težinama, ali za to jednostavno sada ni ja, a i većina ljudi nećemo imati mogućnost. Šta činiti? Da, sad, to je nesreća, naravno, i svi smo mi ograničeni, ja na svu sreću mogu da odem u teretanu. Ti imaš neke bučice, imaš kettlebell, imaš bench. Bench nemam, ali imam onako neke gume s kojima mogu da radim i Da, takve pa stvari. pazi, znači, evo ovako, nekad je ta periodizacija i potrebna, znaš, Da se malo promeni. da radiš određene stvari. Znači, sada, ja sam to rekao na seminarima, bio sam u Poljskoj, u Varšavi, sećam se, to je bilo oko 500 ljudi, ja sam rekao svima, aha, može se nazivaš bodybuilderom ili atletom ako si u kompletno praznoj sobi i da uđeš u praznu sobu, kakav si, a da izađeš kompletno napumpan, da su ti mišići napumpani. Onda me gledaju i rekao, šta ti misliš o tome? Ja sam rekao, ja, na primjer, ajde ustanite, pa znaš, concentration curls za biceps, Da. one, samo sa bučicama da radiš biceps kontrakciju. Dobro. To svi znaju. Ja sam rekao, ajde sad svi stegnite mišić maksimalno. Znači ne samo da podigneš Povuče se, ovako, dobro. nego stegneš 3 sekunde maksimalna kontrakcija. I onda ajde da uradimo 15 ponavljanja. Mnogi su već počeli da se smeju posle 6. 7. nisu ni završili 10. ponavljanje. Znači nisu imali uopšte bučicu ni teg u rukama, nego su Wow. samo išli na kontrakciju, znači mind muscle connection, razmišljajući o tom mišiću i onda su ga stegli maksimalno. Ali tako se može za svaki mišić uraditi. Međutim, ako već imaš bučice, imaš neke rekvizite, imaš te gume, svaki mišić se može stimulisati, ali sad ćeš ti, pošto nemaš veliko opterećenje, ti Dobro. ćeš da napraviš to opterećenje težim. Kako? Zato što ćeš sada stegnuti mišić u ovom U u skraćenom najtežem. postupku. Znači imaš kompletno izuženje mišića i skraćenje, znači kontrakciju. Kada stegneš mišić, hoću da stegneš na 10 sekundi, pa sledeće Okej. ponavljanje na 9, pa na 8, pa na 7. Znači to mora da bude istinska, znači prava kontrakcija. Ne ono da ti stegneš tek toliko, nego da stegneš, što Do kažu, maksimuma. iz limuna, da napraviš limunadu, znači da stegneš takvu kontrakciju da skoro imaš grč.
u bilo kom mišiću. Lako je uraditi za biceps i za triceps i za leđa i grudi, možda malo teže za ramena, ali sve se to može postići. Ako se znači taj tune, kako se to kod nas kaže, da možeš da stegneš bilo koji mišić u bilo koje vreme, tu ti je ta poenta. I sad Da. ću ti kažem, bio je slučaj u Novom Sadu kad sam trenirao u jednoj maloj teretani, prvi put kad sam bio tamo na studijama pa sam našao malu teretanu, bio je neki profesor Dobro. koji je bio gimnastičar i on je, sjeća se kad sam ušao, on je radio zgibove i pričao. I posle 2 minuta on je još uvijek, znači to su 60-70, znači nešto što ja ne mogu da uradim ni pod razno. On je radio te zgibove kao da je ništa. Znači, i naravno tu je privukao moju pažnju i gledam i onda on priča i ja slušam i on kaže, aha, svaki mišić, bilo koji deo, ne, vidite, grudi, ja sad mogu da stegnem jedan deo, drugi deo, ramena, biceps, triceps, lateralni, kvadriceps, medijalni, bilo šta. Ako ti znaš kako da ga stegneš, znači zaista sad u ovom momentu kad ne radiš ništa, da ti ja kažem stegni tvoj medialis, morat ćeš da praviš ekstenziju kolena, jel? A Jasno. onda ćeš, aha, da budeš ono prisutan, da možeš da osetiš mišić. Ako možeš da osetiš mišić, onda u praznoj sobi sa bučicama, bez benchova, bez mašina i tako dalje, sa kettlebellsom, ti možeš da proizvedeš Već ozbiljan milion trening. različitih vežbi za Da. ramena, Za kompletno telo. frednje dizanje, lateralno, nešto između, promeniš ugao, bilo šta iznad glave, zaletisimo se. Mislim, imaš milion tih vežbi, ja sam siguran, ide samo na YouTube, ili ako je studio oci da gleda, ima exrx.net, na primjer, to je besplatno, imaš 500 vežbi otprilike za svaki mišić. Sa tegovima, bez tegova, na primer. Tako da i u ovim situacijama ja sam srećan što mogu da idem u teretanu, ali da nemam teretanu, Našao bi vrlo lako šta bi radio. da, našao bi, to je sigurno. Nije to isto, ali opet ta periodizacija, naravno, znači šta sad možeš da radiš? Možeš da radiš aerobni trening, znači možeš da radiš taj kardio, iako kod nas imaš taj policijski čas, valjda ne može da se izlazi, ali valjda se može izlaziti ujutru ili da ne znam kada, znači sad imaš idealnu priliku da radiš kardio, da radiš intervale, da radiš dugo trčanje, jogging i tako dalje, znači Jasno. nemaš izvinjenje da sad padneš u formi, nego u stvari sad možeš recimo da se izdefinišeš, možda nećeš nabaciti neku mišićnu masu, pošto radiš Sa sa manjim težinama. manjim težinama, da, to je malo drugačije, i verovatno se manje i hraniš, ali se sigurno bilo ko može izdefinisati u ovo vreme. Da. Što se tiče suplementacije, ajde da pričamo prvo o ovoj suplementaciji koja je dozvoljena, koja svuda može da Dobro. se kupi. Ja recimo lično nisam tu sad nešto posebno, ja to tako kad treniram onda uzem malo BCA, one aminokiseline, whey protein, možda i tako neke multivitaminske preparate i to je to. Šta se isplati uzimati, a šta je potpuno bacanje para i besmisleno uzimati? Šta je recimo to što ti Da. Miloše preporučuješ? Suplementacija je dodatak ishrane, znači nije nešto što je isto što je kao i nutricionizam i zdrava dijeta. Znači prvo bi ja morao da kažem, zdrava dijeta je najvažnija, treba da se uzima dovoljna količina proteina, ugljenih hidrata, masti, esencijalne aminokiseline, esencijalne masne kiseline, multivitamini i minerali. Znači, nešto što je esencijalno. Šta znači esencijalno? Znači, da je telu neophodno i ne može da proizvede, znači da ti moraš to da uneseš. Jasno. Zato se i kaže, recimo, te esencijalne aminokiseline, što su delovi proteina, znači protein je peptid koji se razlazi u aminokiseline, ali imamo te esencijalne koje telo ne može da proizvede, zato se moraju uzimati.
esencijalne mase kiseline telo ne može da proizvede, moraju da se uzimaju. To je najpotrebnije što se tiče ishrane. Tako da dijeta treba da bude bogata bjelančevima životinskog porekla, ne vegetarijanskog, pošto nemaju sve aminokiseline esencijalne u dovoljnim količinama. Znači, ako si vegetarijanac, ja poštujem našeg dragog Đokovića, naravno. Da. I oduševljen sam s njim, ali se ne slažem sa tom vegetarijanskom dijetom, pošto sigurno nemaju sve nutrijente koje im trebaju. Ali da kažem za tebe i za sve druge, šta bi se trebalo koristiti? Dnevno se trebaju koristiti multivitamini, sigurno, okay. Sa mineralima. Zašto? Pošto mikronutrijenti pomažu asimilaciju i apsorpciju makronutrijenata, belančina, ugljenih hidrata i masti. Znači, to se mora. Vitamini, B kompleks i vitamin C sigurno, za sve, pogotovo za sportiste, oni se razlažu u vodi, ako se predozira, telo ti samo izbaci, znači nije opasno. Treba se uzimati, naravno, i vitamin D, 3, E, to je isto neophodno. Znači, to što se tiče mikronutrijenata. Što se tiče suplemenata, rekao si da koristiš BCAA. Da. BCAA su tri od tih esencijalnih aminokiselina, izoleucin, leucin i valin. I to je ono bio taj trend da se uzimaju tokom treninga, da se redukuje nivo potrošenog glikogena, što je kompletno opet nerazuman koncept. Glikogen je glukoza sa vodom ubačena u mišić da bude kao glikogenska rezerva za ugljeni hidrat. Ugljeni hidrat je jako jeftin i jako dobrog ukusa, tako da može da se jede bilo koji ugljeni hidrat i šećer i da se dobije ta glukoza da se poveže sa vodom u glikogen, a da se uzimaju jako skupe esencijalne aminokiseline, te brand chain, to ti je isto kao da ti ja sad kažem, ajde uzmi $1000 i ubaci u pećku i da naložiš malo vatru za kuću. To je meni ekvivalentno. Da, premali efekt. Jer te esencijalne aminokiseline treba da se ugrade u mišić, znači u strukturu, da budu strukturalne, a ne funkcionalne, da se potroše kao energije. Znači, ako se već uzimaju BCAA, ja ne znam zašto se ih ti uzima, jel? Ja sam ih uzimao za vreme treninga, pošto sam imao nekako osjećaj da, eto tako, prijam i... Da, prijeti, ali vidiš šta si ti uradio i što verovatno velika količina ljudi urade, uzmu te BCAA, a telo, znači tokom treninga ti koristiš glukozu. Mišićna kontrakcija mora da koristi glukozu. Ako ti koristiš aminokiseline, a to su glikogenske, znači glycogenic, mogu da se pretvore u glukozu. Sad, mišiću treba glukoza, a ti imaš aminokiselinu. Konvertovat će tom glukoneogenezom aminokiselinu u energiju, u glukozu. Znači sad, umjesto da dobiješ esencijalne aminokiseline koje mogu da se ugrade u mišić, da ti povise sintezu proteina, ti koristiš to za energiju. Znači, ja bih ti rekao, koristi BCAA, ali dodaj malo glukoze, znači šećer. Da, grožđeni šećer ili šta? Šećer, naš, sukroza je, nije najbolji, pošto ti je disaharidima glukozu i fruktozu, a tebi treba glukoza, fruktoza treba da ide u jetru da se pretvori u glukozu. Znači, može se kupi u svim samouslugama ta dekstroza. Dekstroza, znači, ubaciš recimo 30 grama dekstroze uz 10 ili možda 20 grama što ja koristim BCAA or EAA, esencijalne. Ja više volim esencijalne, pošto ih ima 8, znači te 3, izolucinu si valid, i još 5, jer treba sve za sintezu proteina, ako treba da se izgradi, treba ti svih 8. Ako imaš nedovoljno, znači ne može se završiti ta sinteza, treba da se čeka za tu aminokiselinu koja je neophodna. Tako da
BCA je okej, okay, ali bi ja rekao da koristiš IEE za trening. Šta još da koristiš? Kreatin. Sigurno da kreatin je super stvar i ko koristi može da vidi i izdržljivost i snagu što dovodi. Znači, naša celularna energija adenozin trifosfat, ATP. A kreatin ti daje taj kreatin fosfat i može da se regeneriše mnogo, mnogo brže. Tako da kogod koristi taj kreatin može da vidi. E sad tu ljudi kaže, ja pa kreatin me naduva, pa kao zadržava vodu i tako dalje. Znači, opet ne razmišljaju, kreatin, ako dobiješ taj adenozin trifosfat, šta to znači? To je intracelularna energija, znači da će biti u ćeliji, a ne van. Tako da, za nas bildere, recimo, ja uvek koristim kreatin i za samo takmičenje, da bi bio puniji. Znači, ja hoću intracelularnu hidraciju i volumizaciju, znači da budem veći. Naravno, neki MMA boci možda neće da budu veći, pa neće da koriste, ali za sam trening vidjet ćeš razliku ako koristiš kreatin ili ne. Fascinantno. Koliko da se koristi, recimo 5 grama pre i 5 grama posle treninga, ili ako si builder, možeš 10-10. Glutamin je isto, nije esencijalna aminokiselina, ali je aminokiselina koja se puno koristi u svim situacijama stresa, znači trening sigurno, ili bilo koja bolest. Jasno. I takođe je dobar za stomach lining, znači za gastrointestinalni trakt. Šta još? Whey protein si rekao. Da. Još ja sam u to vreme dolazio u Srbiju, ono, 90-ih, pa bela pita, ja, nisi, ne koristiš ti valjda te sintetičke proteine, pa to nije zdravo, to je loše. Pa, mislim, lud popa pa luda i molitva. Ljudi čuju nešto, pa onda samo lupaju. Kako je protein nezdrav, znači, obezmašćen protein izvađen Iz iz surutke. curutke, jel? Ili iz mleka, kazein, ili iz jaja, albumin, ili bilo šta. Znači, kako je sad to nezdravo? Ali, vidiš, to je to naše neznanje. Da. Ovce pričaju, jel? A to lavove ne zanima. Mislim, znaš ono što kažu? Lava ne zanima mišljenje ovce. A ima puno ovaca koje tako pričaju, eto, ovo je loše, eto, ovo je loše. A onda pitaj zašto je loše, a pa to nije prirodno. Ako nije prirodno, koliko stvari ima koje su unapređene od prirode? Znači, ja ako sad moram da pojedem nešto što ima 100 grama proteina i 100 grama masti, Da. protein mi treba, ali mast mi ne treba, jel? Da. A sad imam priliku da uzmem 50 grama proteina, recimo dve Bez kašike ikakvih tog masti, da. veja i nula masti. Da li mi to treba? Sigurno, ako shvatiš da hoćeš te maksimalne rezultate. I zato i kažem, možda te i ja sad opterećujem sa svim ovim Najmanje. informacijama, Ne. ali šta hoću da kažem, da svi koji slušaju, jel, ja bih volio da ih podstaknem, da se pitaju da li ja stvarno hoću malo da se unapredim, da li bi možda mogao da probam, šta to znači maksimalno? I onda kad vidiš šta je maksimalno i vidiš šta možeš da uradiš sa svojim telom, onda ćeš shvatiti, ja sam potrošio sve ovo vreme do sada, ali bar nećeš potrošiti budućnost. Jasno. Ja ću sad verovatno nakon ovog razgovora otići odmah da napravim jedan proteinski šejk i da skuvam jedno 3-4 jaja da pojedem. Eto, toliko koliko, jer zaista, zaista verujem u to što pričaš. Bio sam fasciniran, Miloše, prošle godine sa tvojim tim gostovanjem na Balkan Info, sa kojom si ti hrabrošću i iskrenošću pričao o upotrebi steroida, hormona rasta, testosterona, i tako dalje. To nikada nisam čuo da neko na taj način o tome priča i bio sam fasciniran s time da si rekao da ti u određenoj dozi koju smatraš ispravnom te supstance koristiš već punih 30 godina i ništa ti ne fali. O čemu se tu radi? O čemu se radi? Evo, i to je sad, kada sam već pomenuo, iako su me mnogi
kao optužili i rekli da nisam dobru stvar uradio što sam pričao o tome. Rekao, zašto? Zašto smo mi svi ograničeni? To ne treba da bude limitacija. A evo sad ću ja sve vas opet i bilo kog lekara koji sluša, jel, da pitam važne stvari. Da li su anaboličke steroidi droga, destruktivna droga koja uništava, ili su medikamenti i lekovi napravljeni za kataboličke pacijente da se ozdrave, da se oporave? Znači, šta je? I zato je kažem, svi se vi plašite zato što je opet neka ovca rekla, nije to dobro. Dobro, imate i ove medicinske ovce, jel? Da kažem, lekare koji moraju to da kažu, pošto su ipak oprezni, pa ne treba se igrati sa hormonima. I odmah će ti se tu ograditi i reći se nije to dobro, nije to. Nije. Ja koristim 30 godina, zašto? Zato što sam shvatio već od početka. Znači, šta ja time radim? Anaboličke steroide su na bazi muškog polnog hormona testosterona, koji je ono što smo mi, znači, muškarci jači, veći, snažniji, agresivniji, seksualniji. I Znači, tako dalje, da to jasno. nas pravi ono što jesmo. Znači, sad kako će meni to negativno uticati ako ja uzmem sad malo više tog hormona koji me pravi većim muškarcem, snažnijim, bržim, izdržljivijim i tako dalje. Zato kažem, ta nestručnost i bojaznost, pošto se doktor kaže ne treba, to može jako loše da utiče, može, to je sve pranje mozga. Zato Wow. ti kažem, šta bi ti ili bilo ko drugi dobio sa malo više testosterona ili tih anaboličkih steroida, znači bio bi dopingovan. Ono sam rekao, mislim da je isto na Balkan Info, Clark Kent postane Superman pa može da leti. U principu to je to, pošto Clark Kent u steroide može da leti. Znači, zaista te prave izdržljivim, jačim i tako dalje, pošto promovišu konstruktivni metabolizam, znači izgradnju, Jasno. znači prave tu sintezu proteina i izgrađuju, znači leče, ako si povređen, izleče Jasno. ti ranu, naprave više, naprave jače, naprave bolje. Da. Kako je sad to negativno, kako je to štetno? O, pa imaš sve sve moguće sporedne efekte. Ja ovdje u Americi imam taj PDR, to ti je prilike 3000 stranica od svih lekova ili te farmakopedije, da Da. pročitaš o bilo kom leku. Ima i u Srbiji, Da. ali malo Svaki manje. ima listu, svaki ima listu. Listu. Bilo koji lek da ti uzmeš, aspirin, ibuprofen, bilo paracetamol, bilo šta, i sad imaš ti sve moguće sporedne efekte, i onda ti počnu sa kardiovaskularnim, pa ti ono, renalnim, pa hepatičnim, pa tako dalje. I onda ti kad to pročitaš, bolje ne. Ali evo, ja znači, sam radio sa verovatno 5000 ljudi. Verovatno, ako pogledam koliko godina unazad, ako ih imam toliko klijenata sad i onda, ja sam sam ih koristio 30 godina. Svi ovi profesionalci koje znam, koji su već penzionisani i tako dalje, koji su koristili, koje sam ja konsultovao, niko nema božji sporedni efekat. E sad, oni će sad da ljude da te gledaju u internetu i da nađu da je recimo Nasser al-Sambati umro, ili je Mike Matarazzo, ili Andreas Munzer, ili Bog te pita, desi se da naravno neki bilderi su umri mlađi, kao što se isto tako desi da je bilo koji fudbaler ili košarkaš i tako dalje, možda Jasno. se isto Preminuo mlad. da se mislim da se razumemo, nije to prouzrokovano tim. Nažalost, u mom sportu bodybuildingu ljudi koriste i druge farmaceutske proizvode koji nisu tako bezbedni. Ali ako si dotakao temu, samo hormon rasta i testosteron. Znači, to su prirodno izlučeni hormoni u našem telu. Testosteron se nama luči, jel tako, i ono se smanjuje tokom godina i naravno zato ima
ta hormon replacement therapy. Ovo što ti opada, znači samo nadoknadiš. A to se kod nas podrazumeva ako si u tom referentnom nivou, da je to zdravo. Ako si ti van tog referentnog, da to nije zdravo. Ne znači da nije zdravo. Nije uobičajeno, nije normalno, nije tvoje endogeno lučenje. A ja sam uradio to egzogeno, znači uzeo sam sa strane, povisio sam taj nivo i video sam da meni, kao čoveku, kao sportisti, kao muškarci i tako dalje, mnogo više odgovara veći nivo testosterona, veći od referentne vrednosti i naravno zbog toga ga i koristim. I zato bilo ko koji je preko 40 godina, pogotovo preko 50, bi rekao sigurno treba je na hormonsku terapiju i da se vidi šta mu je nedostajalo svih ovih godina. Hormon rasta, isto sam pomenuo, znači to je pulsativni hormon koji se nekoliko puta tokom dana izluči, ali opet i to se smanjuje. I zato imaš ove hollywoodske zvezde i modele i glumce i tako dalje koji to koriste. Zašto? Zato što ih podmlađuje sigurno. Jasno. Regeneracija i kože i kose i svega toga. Antikatabolizam, znači anti-aging, preventuje razgradnju mišićnog tkiva. I da se razumemo, ta sarkopenija, gubljenje mišićne mase tokom godina, to je neminovnost, pogotovo za naše normalne ljude koji se ne bave sportom. Što opet, za mene, ja bih volao da ih podsjetim da je jako lako, znači možda 3 sata nedeljno, da se ode do teretane i da se trenira, da se održava ta mišićna masa koja će ti biti prvi korak u tom anti-agingu. Da. Interesantno je recimo da postoje podaci da mi kao ljudi, kao muškarci iz generacije u generaciju zapravo imamo sve manje i manje testosterona. Da, Da li je to istina? Da li, to znači... je istina, to je environmental, znači naša hrana, naša okolina i tako dalje, da se godinama, i kako onako predviđaju da se za 200 godina da bude muškarac uopšte, Teško jel? ćemo to dočekati ti i ja. Ne, da, nećemo. Nećemo, Osim ako nećemo. ne nađu neke Nećemo, ne. druge medikamente da nam Da. produži život. Ali ono što sam ja rekao, da zaista, jako je bitno to što si ti sad rekao, nove generacije imaju sve manje i manje i fertilnosti i testosterona i kao što imaju one žabe, koje muške žabe se pretvaraju u ženske, to je već negde dokumentovano, ne znam tačno podatke sad da ne Neverovatno. lupam, ali vidiš da nove generacije, pogotovo kad vidiš strukturu tela, pa vidiš da su muškarci onako malo mekaniji, pa da imaju čak i nivo te ginekomastije, aromatizacije na grudima, da su im kukovi, da imaju sekundarne ženske osobine, umesto Neverovatno, da. da ako uzmu testosteron, se da povisuju sekundarne muške osobine. Da. I zato, mislim, opet, jako će me puno ljudi sa ovog podcasta opet osuditi na to, ali ja gledam tebe i kažem zašto sam ja izašao u javnost da pričam o tome, zato što je istina, ako će bilo koji lekar da ide u konverzaciju sa tim, ja bih samo napomenuo to, ne gledajte nekorektno uzimanje, znači abuse, preveliku dozu, predugačko i tako dalje, nego pogledajte na pravilno uzimanje, na terapiju koju bi vi sami preporučili pacijentima, a onda kad vi, doktori, koji imate sve to znanje, budete 40-45 godina ili više i shvatite da je vaš testosteron opao i da nije uopšte u nivou, da li bi vi našli medicinski razlog da to i uzmete? Da. E. Ja sam sad na pragu moje 50. godine, za svoje godine sam u dobroj fizičkoj formi, treniram skoro svakodnevno. Što se tiče testosterona i libida, mislim da je to još uvek na jednom zavidnom nivou. Hvala te.
Da te ne ustaje će vas poderati, jel šta ga Da, hoće? ali moram isto iskreno da priznam, jer ne želim da budem licemeran, da ću, kad to ne bude više tako, da ću ozbiljno razmišljati o ovim tvojim rečima. I sad me interesuje sa te strane muške seksualnosti jedna stvar, a to je, ti ako uzimaš testosteron, da li on utiče na tvoju potenciju najviše ili utiče na tvoj libido, na želju, Na oba dva. na oba Ja dva? sam, da, ne znam si to uhvatio kad sam rekao u Balkan Info, sam pipnuo ovaj sto i kažem, ovaj sto je za mene seksi, ovaj kad sam na testosteronu, jel? Jedino što je opasnost kada koristiš to, da ti standard opade, znači, i recimo, da kažem, sad ću baš da budem vulgaran, Budi slobodan, da, budi slobodan. neke ženske možda koje bi ti ne bi ušle u oko, da si normalan, ti bude Zainteresuju. potencijal kada si na tome. Da, to se sad malo šalim. Što se tiče libida, sigurno ti povećava nevjerovatno i naravno potenciju. Znaš To je šta? muški polni hormon, Da. androgen, što nas Da. čini ono što jesmo. Mislim da se razumemo. Tako da, eto, čak i ako me osude, ako ste 50 godina plus, nemojte ni da idete kod doktora da gledate analizu krvi, roknite jedan testosteron nedeljno i bit ćete super. Ok, Gledajte. da li tu čovjek mora nešto da pazi? Kako sad to čovjek sam sebi da organizuje, da izdozira? Dobro. To se u tim klinikama, jel, Anti-aging. to bi počeli verovatno sa ili pola od te doze, što je jedna normalna naša galenika ampula testosteron depoa, što je enantat ester, je 250 mg. Znači, može se uzima pola ampule nedeljno ili jedna ampula nedeljno. Verovatno bi ljudi počeli sa pola ampule nedeljno ili sa jednom ampulom svake 2 nedelje. Tako je obično početna doza. I onda se tu, naravno, nivo testosterona malo povisi. Da, to Ali se... pošto sam ja već rekao iz mog iskustva, Ali čekaj, kako se to uzima? Intravenozno ili ne, intramuskularno, intramuskularno? nije intravenozno, nego intramuskularno, znači injekcija, naravno, koja mora da ide u duboki mišić. Jasno. Ne. Prekinuo sam te sad s ovim pitanjem, nešto si još hteo da kažeš, Miloše. Nema veze. Ne, sviđa se Nema sve. veze. Ovo, meni je Ovo zaista... je ta osetljiva tema, i Da. onda, naravno, ja se stavljam u situaciju da znam da će me ljudi osuditi, ali ja bih, eto, bio licemer, jel? Naravno. Da ja sad pričam drugačije. Znači, ja koristim, da kažem, što ima puno ljudi kod nas koji koriste celog života, onda odu na internet pa pričaju, jao, koliko je to opasno, ovaj Miloš je ludak, priča, tako podstakne ljude. Da, jer bi ja to koristio i dan danas, da ja osjećam da to meni šteti, da mi smanjuje nivo nečega ili da će mi ugroziti život. Da. I ja sam probao, mislim, svih ovih godina, ja sam bio u jednom periodu 4 godine bez toga, pošto sam, ne, treba mi, bit ću normalan, šta će mi to i tako dalje. I ja sam shvatio da kvalitet mog života, kako se ja osjećam, taj sense of well-being, osjećaj, nije mogao da se uporedi. Onda sam opet morao sam sebi da postavim pitanje. Znači, ja sam prijatelj sebi ili sam neprijatelj? Hoću sebe namerno da kažnjavam, ili ako sam već našao taj eliksir koji će mi pomoći da se osjećam i snažnijim i libido i uopšte da se osjećam dobro, zašto bi ja to sebi uskratio? I onda kad me pitaju, recimo, rođaci ili prijatelji, sad ću ja da njima kažem, bolje nemoj, bolje nemoj. Da. Zašto? Zašto ti koristiš? Ja koristim zato što sam osetio moć testosterona. I zato i kažem, mislim, iako je to osetljiva tema, ti, na primer, ovog momenta ne koristiš i nemaš razloga da koristiš, pošto osjećaš da ti je libido, da ti je tu, i kad se to nešto promeni, onda ćeš možda uzimati u obzir. I to je verovatno pravilno razmišljanje. Tako Da, da, nekako mi to ako ti logično. sve osjećaš da si normalan i ne trebate, da, jedino to pod pitanje za tebe,
Šta bi ti smetalo da imaš malo više? Da, zanimljivo, zanimljivo, zanimljivo. Vrlo je to izazovna, izazov je tu. Izazov je Pa ja tu, sam moram da koristio samo priznam. 30 godina, a još Da. uvijek sam živ i Da. mislim da izgledam onako ok za 56 godina starosti, znaš. Odlično, odlično, savršeno, I da. ne planiram uopšte da zaustavim ni trening, ni korišćenje ovih farmaceutskih proizvoda, tako da znaš. Da. Takođe, aktuelna tema, evo sada da ostavimo steroide po strani, aktuelna tema je sada imunitet zbog ove bolesti. Nedavno sam pogledao jedan intervju sa jednim našim naučnikom koji je rekao da svo to uzimanje, ne znam, vitamina C, navika, ova navika, ona nikakve veze nema sa imunitetom, da se naš imunitet dešava samo u našim crevima, i da to zavisi samo od odnosa zdravih i ovih bakterija koje su za nas pozitivne i bakterije koje... I čitava ta borba koja se odvija u našim crevima je u suštini ta probiotska borba je ono što utiče na naš imunitet. Mislim, ja nisam sad tu veliki stručnjak da mogu da kažem i da pariram recimo nekom profesoru ili doktoru koji je stručnjak i priča tamo. Međutim, samo prvo mišljenje to ne slažem se, pošto sigurno i ti prebiotici i probiotici, važno, loše i dobre bakterije su bitne, ali kako se to održava? Ti ipak možeš da imaš zdravu ishranu, zdrav način života, i recimo suplementaciju. Ja uzimam redovno probiotike. Naravno, to ima i kod nas. To je uvek logično uzimati. Jasno. Da li se time povećava imunitet ili svim vitaminima i mineralima i pozitivnim nutrijentima, znači makronutrijenti koje ti biraš, znači nećeš da uzimeš neku, kako se kaže, lošu hranu, Jasno. junk food, kako se kod nas kaže, Brza hrana se kod nas. Kod nas se brza kaže hrana, jednostavno brza hrana, brza. da. Junk je đubre, tako nema, Da, nije dobar prevod, da, ali brzu hranu znači samo kalorije sa tim transmastima i tako dalje, da to ništa ne utiče, sigurno da utiče. Ako si u visok nivo vitaminizacije i imaš sve potrebno, znači makronutrijente, mikronutrijente, zdrav si, sigurno da ti je imunitet već povišen. Sad kad ti se nepravilno hraniš, nezdravo živiš i nemaš te suplementarne dodatke, tu se ne bih složio sa tim stručnjakom, iako verovatno ima nečega tu što je rekao. Da. Da. Miloše, pošto ovaj moj kanal gledaju ljudi ne samo u Srbiji, nego i u svim bivšim republikama, one naše stare juge, šta je to što je, da privedemo lagano kraju, šta je to za kraj što ti želiš ljudima sa našeg, da kažemo, govornog područja iz bivše juge da poručiš? Iz daleke Pa, Kalifornije. da. Pored Mislim, mi svega ovoga nismo... što si već rekao, što je zaista toliko iskreno, i otvoreno i širokog srca da ja prosto moram da ti verujem. Upravo, znači, nismo organizovali ovo, nisam postavio pitanja, poslao pitanja na koje sad ćemo pričati temu, znači sve ovo neposredno. Jasno. Prvi put sam te sada upoznao i pričam prvi put. Isto tako se bilo kim iz našeg područja, ako bi ja pričao. Znači, ja hoću šta u životu, da imam pozitivan utisak, da napravim neku razliku u tvom životu i u životu drugih. Da. E sad, ako sam ja proveo 35-40 godina u bodybuildingu Jasno. i mogu da se, ne da se, da se hvalim, da kažem sa konfidencijom, sa sigurnošću, da sam stručnjak u ovom, u što radim, i ako ja sam koristim, verujem i primenio sam to na mnoge druge, sigurno da imam i moralnu obligaciju i etičku da ja sad kažem svima. Znači, sve ovo što sam rekao nije da vas nagovorim na neko loše, na zlo, nego na dobro. Znači, prvo, imajte cilj. Znači, bez te vizije nema ništa. Drugo, svi znamo
Disciplina, kako se dobija disciplina? Sve znaš kako se dobija disciplina. Treba da si, ako se odlučiš na nešto, znači disciplinovo teško radiš u tom odlučju na što si se opredelio. Znači, ako je sport, koji sport? Treninzi, ne možeš ti da preskačeš treninga, ne možeš da preskačeš obroke. Ako ćeš da budeš student, ne možeš ti da preskačeš lekcije, časove i tako dalje. Znači, mislim o tome. Imaj viziju, imaj cilj, ne troši vreme, nego iskoristi vreme. Nemoj da potrošiš život, nego ga živi, u principu. A kada ga živiš, da li ćeš da budeš na minimalnom, optimalnom ili maksimalnom nivou, to je tvoja odluka. Ja samo pričam o ovom odličju što je moja stručnost. Ja sam uvek hteo da budem maximal speed, jel? Maksimalizam, zato to i radim. A svima vama razmislite malo i onda ako vam dođu dobre ideje, onda ih i probajte. Ja ne znam Da. kako je. Imam u 3 sata, imam vremena. Imamo još, imamo još. Da, imam još jedan podcast sa Gasparijem, ako znaš Rich Gasparija. Cool, Rich sjajno. Gaspari, on je bio drugi na Mr. Olympiji. Wow. Richard Gaspari. Ima Gaspari suplemente. Okej. Ja, a se sećaš da je Petar Čelik imao prve one proteine što je proizvodio u Bačkoj Palanci u onoj plavoj kutiji? To su bili prvi proteini koji sam ja ikad zamutio sebi u životu kao mladi košarkaš. Sa njegovom Da, slikom, ono. ali mislio si da su proteine, to je dobro. Da, pa naravno. Pa naravno. Ne, ja imam istoriju sa, naravno, sa Petrom Čelikom i znaš, nije dobro, pa kada nemaš šta dobro da pričaš, onda bolje ni ne pričati, jel? Tako Naravno, da naravno. Naravno, to je možda bolje ne, to je da dotaknem temu, džentlmenski. pošto To je neće mu se svidjeti. ne, to je džentlmenski. To je džentlmenski, Da. da tako kažemo. Miloše, zahvaljujem ti se, juriš dalje, zahvaljujem ti se puno, puno na tvom vremenu koji si izdvojio za Nikola Radinvej podcast. Hvala ti na svim ovim divnim savetima, hvala ti prvenstveno na tvojoj iskrenosti, na tvojoj otvorenosti, širokom srcu i vedrom duhu koji si uspeo da sačuvaš na jednom od, mogu reći, pošto sam bio najlepših mesta na svetu koje sam obišao, to je Južna Kalifornija, to tamo oko San Diega mi je sve tako lepo. Ja sam živeo u San Diego 8 godina. Da, a sad si gde? Sad si u LA-u, je li tako? Harbor City, to je Blizu. 30 minuta od Da. LA, da. Puno pozdrava za LA i puno pozdrava još jednom za našeg drugara zajedničkog Mišu Bačulova. Ljudi, bio je ovo Nikola Radinvej podcast broj 18. Hvala vam puno što pratite, subscribeujte i puno pozdrava mom novom prijatelju Milošu Šarčevu, koga jedva čekam lično da upoznam. Da li ovde u Beču, da li u Novom Sadu na seminaru kod Miše, bilo gde, ali ćemo se sigurno upoznati. I sad i zagrliti nakon ove korone kad bude ponovo dozvoljeno. Hvala puno. E, ja te pozdravljam i hvala ti što si me angažuo za ovaj podcast i sigurno se vidimo Puno u skoro hvala. vreme, nadam se. Puno hvala Miloše, ljudi, hvala vam svima. Ćao, E, ćao.